reč?Reč ima narodni poslanik Boško Obradović. **Boško Obradović** Dakle, amandman predviđa potpuno drugačiju, odnosno preciziraniju formulaciju toga ko može da postavlja poslove upravljanja i mi ih poveravamo isključivo profesionalnom upravniku koga postavlja stambena zajednica. Dakle, nema prinudnog upravljanja, nema postavljanja prinudnog upravnika od strane lokalne samouprave, već isključivo to mora ostati slobodno pravo stambene zajednice. Nama je dosta totalitarnih režima koje smo imali u nekom prethodnom periodu. Građani Srbije su već uplašeni da će Aleksandar Vučić postati upravnik u svim našim zgradama u Srbiji, jer je istovremeno i predsednik vlade i koordinator službi bezbednosti i ministar u svim ministarstvima i predsednik svih opština i gradonačelnik svih gradova. Kolega Obradović, ajmo amandmanu, bojazan. Ajmo amandman. Upravo smo želeli da ovim amandmanom, gospodine predsedavajući, sprečimo da lokalne samouprave postave Aleksandra Vučića za prinudnog profesionalnog upravnika u svim našim zgradama. Znači, mi to ne želimo. Ne želimo da Aleksandar Vučić vlada našim životima i našim zgradama. Dosta je što je na svakoj televiziji svako veče, što iskače iz svakog frižidera, što prepada decu svuda i na svakom mestu. Gospodine Obradoviću, dakle, u skladu sa poslovnikom, zbog moje opomene da se vratite na temu, a to niste, izriče vam opomenu. Bravo, gospodine predsedavajući. Dakle, pominjanje Aleksandra Vučića je razlog da se dobije opomena u Narodnoj skupštini Republike Srbije. Pa zato što vašem amandmanu pišu poslove upravljanja poveravaju se profesionalnom upravnikom odlukom stambene zajednice. Da ste stavili Aleksandru Vučiću, to bi imalo smisla. Ovako nema ja smisla to što govorite. Kako da stavimo Aleksandra Vučića? Kako da stavimo pa da dobijemo opomenu? Mi hoćemo da ga sprečimo. Niste objasnili, vi ste govorili o nekoj televiziji. Dakle, vi morate da... Mogu li ponovo da vam objasnim amandman? Nemojte meni da objasnim. Dobro, onda me pustite da govorim, ovo je moje vreme. Pa govorite ali o vašem amandmanu. Pa govorim amandmanu. Dakle, mi oduzimamo pravo lokalnoj samoupravi da postavlja prinudnog upravnika. Ne želimo da nam postave Aleksandra Vučića za prinudnog profesionalnog upravnika u svim našim zgradama. Dakle, veoma je jednostavna stvar. Znači, mi želimo to da sprečimo ovim amandmanom. Ja ne mogu da verujem da ste vi meni dali opomenu zašto sam pomenuo ime Aleksandra Vučića. Dakle, verbalni delikt uvodite u Narodnu skupštinu Republike Srbije da narodni poslanik opozicije ne sme da pomene ime predsednika vlade. Da li shvatate, gospodine predsedavajući, šta vi radite? Ja vas molim da to u buduće ne činite i da povučete ovu opomenu. Verbalni delikt je odavno izbačen iz našeg zakonodavstva.